Nadam se da vas zatičem u dobrom i veselom raspoloženju i u našoj emisiji Magazin Plus. Tu smo do 19 časova. Još jednom, drage moje dame, srećan vam 8. mart, praznik žena. Moj studio je sada lepši nego ikada, morat ćete da priznate. Drage koleginice sa mnom danas u studiju, Bojana Đukić. Bojana, dobrodošla. Dobrodošla, Biljana, i srećan ti 8. mart. Bolje te našla, hvala ti. Bojana Đukić, autor i voditelj emisije Utisnuto u vremenu. Jovana Jovanović, koleginica, novinar. Gost domaćin u ovoj emisiji, rekla bih. Dobro večer, Biljana. I tu je naravno Katarina Radović, koja nas uveseljava u svojim emisijama Moj kraj, moj raj. Katarina, dobrodošla. Hvala, Biljo, bolje te našla. Kao i uvek, jako lepo doći ovde kod tebe u studiju. Drago mi je što to čujem. E, sada pričamo o uspešnim ženama. Vi ste, naravno, uspešne i mlade žene, devojke. Bojana, reci mi na samom početku ovog našeg zanimljivog razgovora, da li je novinarstvo ženska ili muška profesija? Pa, novinarstvo je nekada bila muška profesija. Nikada nije bilo lako baviti se ovim poslom. Možemo i da se prisetimo, ovo je moment da se prisetimo kako su nekada naše kolege novinari nosili uher od nekoliko kilograma na svojim ramenima i da bi otišli da zabeleže neki prilog. Danas slobodno mogu da kažem da je ova profesija na raskrsnici, na raskršću. Pretežno je, ne mogu da kažem ni muška ni ženska, ali onako polako može da uplovi u žensku. Kada sam ja studirala, recimo na mom smeru novinarsko-komunikološkom, uglavnom su bile žene, to jest danas dame i tako pripadnice uglavnom lepšeg pola. Čak i naša profesorka, istaknuta Neda Todorović, takođe bila žena. Eto, mogu da kažem da su danas žene na odgovornim pozicijama u raznim medijskim kućama. Jovana, reci mi, ti si, da kažemo, nedavno počela da radiš u našoj kući, Dankos Plus televiziji. Da li je i koliko zahtevno baviti se ovim poslom? Kada gledaš nekako to na televiziji, sve izgleda drugačije. A u stvari, ovo je pravi hleb sa 7 kora. Pa, rekla bih, još uvijek sam mlada, pa eto, nisam osetila te negativne strane, da tako kažem, ali sve iskusne kolege i koleginice, naročito koleginice sa kojima sam razgovarala kada sam kretala da se bavim ovim poslom, u što sam nekako spontano uplovila, su govorile da ovo nije posao za ženu. Ipak nekako lepo čestitali su me, ali uvijek je tu negde bilo ono, ali ako si spremna da se posvetiš, u ovom poslu porodica dosta trpiš, što ja takođe nisam još uvek osetila jer sam, da kažem, sama, ali ja iz dosadašnjeg iskustva koje nije, ne znam kako veliko, ali do sada sam upoznala samo pozitivne strane ovog posla. Moram da priznam da sam za par meseci bavljenja ovim poslom upoznala više ljudi nego, rekla bih, za prethodnih ne znam koliko godina. Upoznala divne kolege, koleginice i nadovezala bih se na Bojanino pitanje. Evo, nas je ovde četiri u studiju, četiri novinarke, tako da možemo da kažemo da ipak možda dominiramo u ovom poslu. To je zasigurno. Katarina, ono što mene zanima jeste šta je tebe privuklo i šta te je zadržalo na našoj televiziji s obzirom da si mlada? Pa ovako, Biljo, iskreno da ti kažem, privuklo možda i nije prava reč za to, jer ja sam sasvim slučajno, evo i kao koleginica što reče, uplovila u ovaj posao, ali nekako zadržali ste me pre svega vi, kolektiv, a takođe i ljubav prema poslu kojim se sad bavim. Doduše, da kažem, eto, na početku to nije bila ta ljubav, jer ja prosto nisam još uvek osetila čari ovog posla, nisam znala čime ću da se bavim, sve to bilo nekako spontano, ali naravno zadržava me, eto, opet vi koji ste tu sa mnom, koji me svakog dana podstičete na nešto novo. Zadržavaju me takođe i ljudi sa kojima radimo i sagovornici, takođe mesta koje obilazim, jer nadam se i gledalci znaju da moja emisija je isključivo emisija na terenu, ne bavim se emisijom u studiju, ali eto, ljudi pre svega, zato što sam i društvena, da kažem, komunikativna i nekako sve mi to prije. E, sada, Bojana, moraš da mi kažeš i da mi kažeš nešto više o tome kakav je odnos muškarca i žene što se tiče naše kuće, Dankos Plus televizije. Koliko smo mi zapravo ravnopravni? Ravnopravni jesmo u svakom smislu i pogledu. U našoj redakciji dominiraju pretežno žene.
mogu da kažem, ali muškarci su u nekom povlašćenom položaju u odnosu na nas. Naša glavna i odgovorna urednica je također žena i eto, time se možemo svakako pohvaliti. Da, naša direktorica, moramo da je pohvalimo i da joj se zahvalimo na svemu što čine za nas, a i naravno svi zajedno, celokupno, pre svega. Da li je lakše raditi sa kolegama ili sa koleginicama, Jovana? Opet ću krenuti sa nekog tog privatnog aspekta. Uvijek sam lakše funkcionisala sa devojkama, više imala drugarica nego drugova, ali od kad sam došla ovde, naša podrška, oni koji stoje iza nas da bi sve ovo izgledalo ovako kako izgleda, su muškarci. Oni su u režiji, oni nas podržavaju u svakom smislu, čine da sve ovo izgleda onako kako treba i mislim da je jako bitan taj odnos, naš dobar odnos sa njima i ovde mislim da se jako lepo slažemo, da funkcionišemo kao jedna porodica i to mislim da se i vidi, da ono što proizvedemo, ono što je taj proizvod koji ponudimo našim gledaocima, da je dobro baš zato što je naša saradnja, nas žena koje smo ispred kamere i muškaraca koji su iza kamere, koji su nam nesebična podrška, izuzetno bitno. Upravo tako, kada pogledamo zajedno i naši gledaoci jedan prilog, to izgleda onako jednostavno, u stvari iza tog priloga krije se jedno desetak poslova, priznaćete. To je i snimanje, i montaže, i režije, i svašta nešto. Katarina, kakav je odnos kolega kod nas? Da li su i ovde žene nežniji pol? Pa, Biljo, nije baš da nas štede toliko kolege, mogu reći. Složit ćete se sa mnom. Naravno, šalim se. Kolege su nam stvarno divne za svaku pohvalu. I evo, pošto je danas dan dama, nas dama, dan žena, 8. mart, pohvalit ćemo se sve zajedno da smo dobile jako lepe poklone od naših kolega. Bravo, eto, moram da. Tako je. Tako da mislim, eto, da ti pokloni, ti znaci pažnje i te kako govore mnogo više od samog mog, da kažem, odgovora na to pitanje. Sitnice, ali izmame osmeh, priznat ćete. Jedan cvet, jedna ruža, dovoljno je čisto da se obrati pažnje i da se pokloni pažnje na današnji dan, ali u ostalom cvećare rade 365 dana u godini, ne samo danas, jel da? Ali dobro, o tom potom. Ovo da bude neka poruka svim našim gledocima. I kolegama. Tako, i kolegama, da, eto. Bojana, kaži mi, da li su kod tebe u emisiji bili pretežno gosti muškarci ili žene? Pa u mojoj emisiji uglavnom su do sada bili stari ljudi. Ljudi koji su napravili korak više od ostalih i koji su se ostvarili u svojoj karijeri. Ali mogu da kažem da sam imala divne razgovore sa ženama. Moram da istaknem Mati Makariju, igumaniju Sokoličku, manastira Sokolica. Onaj ko nije, evo slobodno mogu da kažem, može slobodno da pogleda emisiju na YouTube-u, postoji emisija. Njene poruke su zaista lekovite i svako treba da se pronađe u toj priči. Ne mogu da ne pomenem novinarku Desanku Milosavljević, sa kojom sam, sećam se jako dobro, razgovarala o kulturi govora i o površnosti izražavanja. Danas je to problem novinara, o tome ćemo nekom drugom prilikom. Zaista, svi naši novinari, a i novinari sa ovog prostora, treba da se podsete tih lekcija i treba da pogledaju i tu emisiju. Lucija Spahić takođe. Lucija je jedna izuzetna žena i dama i njena ćerka Ana Negovanović, koje su zaista ostavile veliki trag u ovom, da kažem, gradu, u ovom mestu, traju i do današnjeg dana. I takođe, moja premijerna prva emisija je bila sa našom direktoricom Jelenom Spirić, jednom prefinjenom, izuzetnom damom i sa njom sam govorila o muzikologiji, pardon, o načinima vas ispitavanja svoje dece. Ona to jako lepo i prefinjeno radi i sofisticirana je u svakom smislu i svakom pogledu i ovom prilikom je posebno pozdravljam. Znači, emisiju Utisak u vremenu pretežno obeležavaju žene. Za sada? Ne, muškarci, ali sam napomenula one žene koje su bile prisutne. A bit će ih, naravno, bit će ih svakako. Katarina, kakva je kod tebe situacija? Ti obilaziš razna mesta. Predstavljaš nam najlepše predele Kosova i Metohije. Tako je, ali morat ću evo da kažem da to nisu žene koje dominiraju u mojim emisijama, jer nekako mi kada odemo, obilazimo domaćinstvo. I zna se da je u svakom domaćinstvu, eto da kažem, glava porodice domaćin, ali naravno iza domaćina uvek stoji žena koja predstavlja vrat, da tako kažem, i bez nje svakako to ne bi bilo to. I u svakoj mojoj emisiji je ponovno
pomenuta i supruga određenog domaćina, ali naravno kada god smo obišli bilo koje područje, eto tako da kažem, na Kosovu i Metohiji, naravno da smo za sagovornike imali i divne žene, dame, gospođe, koje svoje porodice, eto da kažem, na pravi način izvedu i decu i supruga na neki da pravi put. Ali morat ću ti reći, evo, pošto u mojoj emisiji nisu toliko prisutne, kolega Filip ima odličnu emisiju Urbani puls i složit ćete se sa mnom, koleginice, da su u Filipovoj emisiji mladi ljudi i uglavnom su to pretežno mlade dame i da su jako uspešne. Na njegovo veliko zadovoljstvo. Tako je. To govorimo upravo o toj paraleli. Kad Katarina radi sa starijim ljudima koji su tada dominirali, a sada primat preuzimaju i dame. Tako da mislim da je to dobra paralela Katarinine emisije i Filipove emisije. Sjajno. Na Bojaninu emisiju smo se nekako navikli i na Katarininu. E sada, reci mi, Jovana, šta da očekujemo od tebe? Da li nam možda pripremaš nešto novo? Svakog dana možemo da pogledamo i tvoje priloge sa terena, ali da li tu možda ima još nešto? Pa kao i uvek i kao svaki put do sada, Dankos Plus televizija se trudi da gledaocima ponudi nešto novo. Konstantno imamo nove emisije, nove projekte, tako da ja sada sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem i da najavim projekat na kom radim, koji je posebno zadovoljstvo, naročito za nekoga ko potiče sa Kosova i Metohije. Moja tema će biti kosovski manastiri. I to oni manastiri o kojima ne znamo dovoljno, o kojima se nije dovoljno govorilo, a nekako mislim da je potrebno i da treba da znamo za njih, za njihovu istoriju, kulturu. Nekoliko emisija je već snimljeno. Pomenula bih manastir Ceransku reku, manastir Sočanicu, manastir Ulije, svi oni manastiri koji su nam svima poznati, ali ne onoliko koliko u stvari bi trebali da budu. Tako da ćemo se mi potruditi da svim našim gledaocima te manastire predstavimo i ove koje sam nabrojala, a i bit će... To će biti serijal od desetak epizoda i eto, ja se nadam da će naići, odnosno sigurna sam da će naići na pozitivan odnos kod publike, jer to je nešto, eto, najlepše što Kosovo i Metohija može da ponudi i ono što znači za čitavu Srbiju i za srpski rod. Zasigurno. Ja volim da kažem da je Kosovo i Metohija jedan muzej na otvorenom. Tu su manastiri koje ćemo mi naravno predstaviti našim gledalcima, odnosno ti i naša ekipa. Pa eto, željno iščekujemo emisiju. Izveštavat ćemo naravno naše gledalce koji je termin, koji dan i tako dalje. Da ih pozovemo da posete te manastire kada... Tačno, upravo tako, to nam je i cilj. Upravo je i to cilj serijala, da eto, što više ljudi privučemo ka tim manastirima, da vide da su oni nude jednu izuzetnu istorijsku, imaju izuzetnu istorijsku pozadinu, njihovi, mi stavljamo akcenat na ktitore tih manastira koji možda nisu dovoljno poznati, tako da mislim da će to biti jedan kulturni i edukativni sadržaj na kakav do sada nismo navikli, jer ipak to je jedna od jako bitnih tema koju ja imam i ogromnu odgovornost dok radim na svemu tome, jer želim da baš onako kako treba predstavim svaki od tih manastira o kojima ću govoriti u emisiji. Odlično, jedva čekamo. S obzirom da ste vas dve još uvek devojke, Bojana, ti ćeš mi reći kako usklađuješ te privatne i poslovne obaveze s obzirom da si majka i dvoje dece? Tako je, Biljana. Ja sam, ajde da kažem, novinar. Radim i kao portparol u opštini Kosovska Mitrovica, supruga i majka. Hoću reći četiri funkcije, četiri uloge i četiri zadovoljstva. Sa zadovoljstvom sve to radim, sve to obavljam. Dakle, onoliko koliko mogu sam posvećena poslu, a i porodici takođe. Hvala svima na podršci i mom suprugu, takođe najveću podršku koju mi pruža, a takođe i mom direktoru, mom predsjedniku, šefu. Tako da, eto, zaista, onako što bih rekla, rezultati su vidljivi i drago mi je zbog toga. Nas, za mene i Katarinu, kako sve može da se postigne, kako kada se posao koji se radi voli, on može da izgleda dobro, a da ne trpi taj privatni plan. Tako da Bojana nam je dobra motivacija da ipak treba da ostanemo u ovom poslu. Treba da težite tome, zaista u tome je sreća i najveće bogatstvo.
Moramo još da naglasimo da naša kuća Dankos Plus televizija i naš kanal predstavljamo Kosovo i Metohiju na najlepši mogući način i ovo je pravi kanal da ko ne živi na našim prostorima provede jedan dan uz naš kanal, bilo da se nalazi u svetu na MTL platformi, je li tako, 215, jeste, gde tako nas je. Još mogu imamo, gledati? Imamo, da, Iris platforma 177, Iris platforma onda imamo, je li tako, Supernova 77 i također na MTL-u 215. Čisto tako, vas proveravam. Ja to znam, ali eto da čujem da li znate. Upamtili smo, ove brojke su onako malo konfuzne, ali prosto, mislim, tu zaborava nema. Eto, i ja ne bi bila prava domaćica. Ukoliko tu ne bi bili pokloni, Zahvaljujem, Bojan izvoli. Mnogo ti hvala što si danas izdvojila vreme. Evo sada, koleginice, da čestitamo i tebi. Da. Hvala. Mnogo vam hvala. Evo, moram da se vratim. Nadam se da nisam mnogo okrenula leđa našim gledocima. Mnogo vam hvala što ste bile danas moje gošće. Eto, upotpunile ovu našu emisiju. Još pola sata je ostalo do kraja ove emisije. Nadam se da vam je bilo prijatno. Jel vam je bilo prijatno kao iza kamere kada se družimo, kada časkamo, pijemo kafu u pauzi? Sa zadovoljstvom uvek, zaista. Ja bih bilo voljela da pohvalim i tebe. Ti si svakog dana puna 3 sata sa našim gledaocima, za što je potrebno izdvojiti čitav jedan dan, jer iza ovih 3 sata stoji ceo dan rada na pripremanju, tako da također si i ti divna majka, tako da mislim da si i ti jedan dobar primjer kako u ovom poslu može se biti uspešan i na privatnom i na poslovnom. To su najlepše reči koje sam čula. Slažem se u potpunosti. Da uputimo naše gledaoce da ti isto jako voliš da obilaziš mesta koja nisu toliko posećena, tamo malo ruralna područja i te životne priče. Ja sam uvek rekla da ja volela da radim tvoju emisiju, moj kraj, moj rad. Meni je to nekako zanimljivo. Poslednja destinacija mi je najzanimljivija. Iskreno. Pogledala sam najavu i to me nekako privuklo. Da li da te pitam u čemu se radi? Pa ovako. Jednostavno da pozovemo naše gledalce. Tako je. Poslednja destinacija je opština Štrpce i Sirinićka župa. U stvari, predstavljamo Sirinićku župu u celini, ali mi smo posetili opštinu Štrpce. Kao što verovatno većina gledalaca zna, opština Štrpce svake godine pred Uskršnji Veliki post organizuje bele poklade. Pa smo mi eto otišli da vidimo kako protiče ta njihova manifestacija, taj već, kako kažu, vekovima unazad poznat događaj i ja ti mogu reći da sam se ja jako pozitivno nekako oduševila, jer prosto nisam očekivala da uopšte postoji tako nešto na našim prostorima i do sada nisam bila u prilici da vidim, ali potrudila sam se stvarno da našim gledaocima, evo i vama, predstavim kako to izgleda, ali mislim da je svakako pravi osjećaj kad se tamo ode i kada se sve to doživi. Mi sa nestrpljenjem iščekujemo emisiju, se slažete. Dakle, nedelja od 20 časova. Bojana, koga ćemo videti u tvojoj emisiji ove nedelje? Pa neka ostane tajna. Jel' tako? Tako, ipak neka ostane tajna. Dosta smo otkrili, jel? Mnogo vam hvala, nadam se da vam je bilo divno sa mnom. Jeste, svakako. Meni je bilo i tekako zadovoljstvo. I poklončići, nadam se da vam se sviđaju. Hvala, Biljo. Mnogo vam hvala još jednom. Hvala tebi. Eto, ostanite i dalje sa mnom.